44 milijarde je budžet za nacionalni investicioni plan u ovoj godini. Znači, negde skoro 550 miliona evra za prvih 9 meseci zbog privremenog finansiranja i svih ostalih problema realizovano svega 50%. Ja očekujem da ćemo u sledeće 3 meseca koliko ostalo do kraja uspeti da realizujemo veći deo svih tih projekata i tih sredstava. Sredstva koja se ne iskoriste u ovoj godini jednostavno ne mogu da se prenose u sledeću godinu i zato ćemo maksimalno raditi da pare koje imamo, ali imamo i suficit u realizaciji budžeta, da maksimalno iskoristimo. Prošle godine je bilo predviđeno 388 miliona evra, potrošeno svega 110.